sreće, Jelen. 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 Pa ti si mi ovako crto konja. Jelen. Jelena! Tata! Jelena! Kakva je Jelena? Jelena! Smiri se, sine. Smiri se. Šta je to? Ništa, sam. Sam. Ja sam tu pre rata vatao somove 40-50 kila. Ja, kako sam se uplašio, tata. Kako sam se uplašio za Jelenu. Ne boj se, sreću. Tata, ja bi da idemo u podrum.